Ako kažemo da je članstvo u Evropskoj uniji najznačajniji prioritet spoljne politike, a ja moram da kažem da je to i unutrašnja politika naše zemlje, želim da vas uverim da Ministarstvo odbrane daje veoma veliki doprinos politici članstva Srbije u Evropskoj uniji, da ukoliko kažemo da je izveštaj Serđa Brammertza bio ključni izveštaj vezano za dobijanje SSP-a, u toj situaciji smo ponosni na to što smo kao Ministarstvo odbrane i naše agencije koje učestvuju u radu akcionog tima učinili, zaista demistifikovali određene ideje ili priče da bilo ko u Ministarstvu odbrane štiti haške optuženike i pokazali da ne samo da ne štitimo, već da možemo da budemo i ozbiljan saradnik u okviru akcionog tima. S jedne strane, s druge strane, kao što znate, Evropska komisija je u 2008. godini po prvi put u svom izveštaju pomenula pozitivne procese u reformovanom sistemu odbrane i mi smo na to posebno ponosni, imajući u vidu da je to po prvi put učinjeno od kako Evropska komisija i daje izveštaje vezano za Srbiju.